Pozdrav svima, nastavljamo sa zadacima. Potrebno je da nađemo zbir kvadrata rešenja ove jednačine i da vidimo koliko je to. Ja ću za početak da prepišem tu jednačinu x koren iz x plus koren iz x plus 1 da je jednako 3x. Ideja je za početak da ovo 3x prebacimo sa leve strane i bukvalno se dobija x koren iz x minus 3x plus koren iz x i plus 1 da je jednako nuli, ja sam ih ovde poređao po opadajućem stepenu. Zatim ćemo da uvedemo smenu, da nam koren iz x bude jednako t. Drugim rečima, x će biti jednako t na kvadrat. I onda umesto ovog x ćemo pisati t na kvadrat, a umesto ovog korena t. I onda ćemo imati, ajde, pisaću postupno t na kvadrat puta t minus 3 puta t na kvadrat plus t plus 1 da je jednako nuli. T na kvadrat puta t, to je t na treći, dakle bit će t na treći minus 3t na kvadrat plus t plus 1 da je jednako nuli. Sad ovde kad bacimo pogled na ovu jednačinu trećeg stepena, više manje može da se pogodi neko rešenje. Gledam ovaj slobodan član, to je jedinica, što znači da će ovaj jednačina biti deljiva sa plus ili sa minus 1. Sad direktno ako ubacimo jedinicu, vidjet će se da je jedinica zapravo nula ove jednačine, jer 1 na treći je 1, minus 3 puta 1 na kvadrat je minus 3, ovdje imamo plus 1 plus 1 i to je stvarno jednako nuli, jer je 1, 1, 2, 1, 3, minus 3 jednako nuli, tako da je jedno rešenje, dakle, plus 1. Ako je rešenje 1 plus 1, to znači da ovaj naš polinom možemo da podelimo, dakle dobili smo da je jedno rešenje t 1, pa možemo ovu jednačinu da podelimo sa t minus 1, da vidimo šta ćemo dobijemo, t na treći delimo sa t, to je t na kvadrat puta t, to je t na treći, t na kvadrat puta minus 1, to je minus t na kvadrat, obraćamo im znakove, sabiramo, odnosno oduzimamo, ovo se poništi, ostane 0, imamo minus 3t na kvadrat plus 1t na kvadrat, to je minus 2t na kvadrat, sad spuštamo ovo plus t, delimo sa t minus 1, koliko puta se minus 2t na kvadrat sadrži u t minus 1, sadrži se minus 2t puta, sad množimo minus 2t sa t i dobija se minus 2t na kvadrat, minus 2t puta minus 1, to je plus 2t, t. Sad obraćamo znakove, ovde će biti plus, ovde minus, ovde ostaje 0, t minus 2, t to je minus t, ispuštamo ovu jedinicu, to je plus 1, delimo minus t plus 1 sa t minus 1, to je minus 1, minus 1 puta t je minus t, minus 1 puta minus 1 je plus 1, oprememo znakove i dobijemo deljenje bez ostatka, drugim rečima mi smo ovde dobili, nastavit ću ovde sa radom, da ovo t na treći minus 3t na kvadrat plus t plus 1 možemo napišemo kao t minus 1 što množi t na kvadrat minus 2t minus 1. A to je sve zapravo jednako nuli, pošto znamo da je ovaj taj polinom ovde jednak nuli. E sad, kako mi možemo da vidimo kada je ovo ovde sve jednako nuli? Pa s obzirom da imamo dva činioca, to će biti u situaciji kada je ovaj prvi činilac jednak nuli, ili kada je ovaj drugi činilac jednak nuli. Što se tiče ovog prvog činioca, samo ovo minus 1 prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je t jednako 1, to je prvo rešenje naše jednačine. Ovde ćemo dobiti druga dva rešenja, ajde da kažemo t2, 3, tako što rešimo ovu kvadratnu jednačinu, znači to će biti 2 plus minus koren iz minus 2 na kvadrat, to je 4, plus 4ac, to je 4 puta 1 puta 1, to je plus 4 pa kroz 2, odnosno drugo i treće rešenje će biti 2 plus minus, koren iz 4 plus 4, to je koren iz 8 pa kroz 2, t2, 3 će biti jednako, 2 plus minus, koren iz 8, 8 je zapravo 2 koren iz 2 pa kroz 2, pa možemo gore dvojku da izvučemo kao zajedničko, u zagradi će ostati 1 plus minus koren iz 2, pa kroz 2 i ovo skratimo, dobijemo da je drugo rešenje
1 minus koren iz 2 i da je treće rešenje 1 plus koren iz 2. Što se tiče uslova ovog zadatka, kad smo mi krenuli da ga radimo, s obzirom da smo imali x u korenu, onda će morati argument u tom korenu x koji je bio da bude veći ili jednak od nule. Dakle, uslov ovog zadatka da bismo mogli da ga rešavamo jeste da je x veći ili jednako od nule. Sva ostale rešenja odbacujemo. Međutim, mi smo sad kod promenljive t i opet će morati da važi uslov da je t veći ili jednako nuli. Zašto? Pa takvu smenu smo uveli ovde kad korenujemo x, ne možemo kad iskorenujemo neki broj da dobijemo negativan broj. Znači, kad nalazimo kvadratni koren iz neke vrednosti, očekuje se da dobijemo nulu ili nešto veće od nule. Sad ovde prvo rešenje smo dobili da je 1, to rešenje prihvatamo ali veće ili jednako od nule, ali ovo drugo rešenje ne prihvatamo jer 1 minus koren iz 2 je manje od nule. Zašto? Pa koren iz 2 je približno 1,44, pa to je kao da smo imali 1 minus 1,41, a to je približno minus 0,41, tako da je to negativno, to odbacujemo i prihvatamo ovo rešenje 1 plus koren iz 2. I sad je potrebno da vratimo smenu, dakle naša smena je bila da je koren iz x jednako t, pa sad vraćamo prvo, kad vratimo smenu imamo da je koren iz x jednako 1, to je ovo prvo rešenje, ili drugo rešenje da je koren iz x jednako ovo dole što smo dobili da je validno 1 plus koren iz 2. I sad naravno kvadriramo ovo u prvu jednačinu i dobijemo da x jednako 1 na kvadrat ili a ovdje x jednako 1 plus koren iz 2 na kvadrat. Znači ovo prvo rešenje 1 na kvadrat to je 1 i imamo ovo drugo rešenje. U zadatku se kaže naći zbir kvadrata rešenja. Znači ova dva rešenja što smo dobili potrebno je da ih kvadriramo i da saberemo. Ajde, ja ću to ovde da uradim. Dakle, čemu je jednako x1 na kvadrat plus x2 na kvadrat, to je jednako 1 na kvadrat plus 1 plus koren iz 2 na kvadrat, pa sve to na kvadrat. To je dalje jednako, 1 na kvadrat je 1 plus, ajmo prvo ovo da kvadriramo unutra u zagradi po formuli za kvadrat binoma, to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat, pa sve to na kvadrat, odnosno to je dalje jednako 1 plus 1 plus 2 to je 3 plus 2 koren iz 2 pa na kvadrat, to je dalje jednako 1 plus, ovu trojku kada kvadriramo dobije se 9 plus dvostruki prvi puta drugi, to je 2 puta 3, 6 puta 2 koren iz 2, to je 12 koren iz 2 i plus 2 koren iz 2 na kvadrat. Ovo kad kvadriramo, dvojku kad kvadriramo dobije se četvorka i koren iz 2 kad kvadriramo dobije se dvojka, dakle 4 puta 2 to je 8. Odnosno to je dalje jednako 1 plus, ovde sabiramo 9 i 8, to je 17 i plus 12 koren iz 2, odnosno to je dalje jednako, saberemo ovu jedinicu i sedamnesticu i dobijemo da je rešenje 18 plus 12 korena iz 2. I zaokružujemo kao tačan odgovor pod D. To je to za sada. Pozdrav!